Evo nas novi video vezano za projekat Frog. I dalje čekam grafičku kartu da stigne i dalje ne znam koja će stići. I čekam da stigne i EKA Waterbox part, znači kompletno ohlađenje za ovaj sistem koji sam pripremio. Ali me to ne sprečava da krenem dalje u akciju, to jest moramo da ubacimo ovaj ekstra hardware koji je već stigao u kućište da bi mogao da, premerim sve što mi treba i da počnem sa projektovanjem. Neću dalje mnogo, ovo je sve super što je stiglo, procesor je stigao, znači matična ploča, sve je tu, napajanje takođe, sad ću da ubacim sve tu unutra da bi mogao da napravim orijentaciono ono što mi je potrebno za dalje premeravanje metala. Znači, ovo kućište ovde treba da dobije svoj frame i ono će stajati negde ovako na podu, pod nekim uglom, što će doneti do neke eksplozivnosti, ali da ne pričam mnogo, bacamo se u akciju, a vi to gledate dalje u videu. Inače, ovo su ROG ventilatori, Asus ROG ventilatori 140 mm koji dolaze fabrički uz ovo kućište, ali kao što vidite nisu RGB. Oni jesu super, odlični su za provetravanje kućišta, ali njih će zameniti RGB EKA Waterbox novije generacije ventilatori, tako da ovi ventilatori idu lepo u štek. Ovo je, da kažemo, zadnji ili donji deo ovog kućišta, to su nogice kako ga stavite položeno, ali kada stoji uspravno, poprilično je ružno, ove nogice nekako štrče, jednostavno mi nije prirodno. Ono što sam primetio da svi moderi su ih ostavljali tu gde jesu i nisu ih dirali, a ono što je interesantno, postoje šrafovi i ja sada pokušat ću, nisam tu do sada imao prilike, ali pokušat ću da skinem ove nogice od ovog zadnjeg aluminijuma, pošto u mom slučaju kućište stoji uspravno i stvarno je ružno da ovo ovako stoji, a pritom mi trebaju ovi otvori koji su ovde ispod, znači oni će mi trebati za provlačenje cevi od vode i kablova. Tako da sad ću da probam da skinem ove nogice, koje su meni, u mom slučaju, u mom modelu, apsolutno nepotrebne. Napajanje je čučnulo kako sam i zamislio, znači bukvalno ATX napajanje koje nije baš nešto dugačko, jer imamo ovde limitiran prostor. Evo Maki dođi da snimiš kako imamo limitiran prostor, tako što imamo vezni lim unutra, imamo vezni lim koji ne omogućava duže. Naravno ja sam to premerio u svakom slučaju, ali ovaj konekt apsolutno odgovara i ovde mi izlaze kablovi za letvu. E sad, ovo je letva koja treba da stoji unutra, znači ja imam neku ideju da ona stoji tu negde i nekako. Nisam bio siguran da li će stati ovde kako sam zamislio i evo sad iz priloženog se vidi da nestaje. Evo dođite vidite krupno. Ona sama nestaje u kućište, što može napravi generalno problem, što daje dve neke ideje, ili ću seći kućište, ili ću improvizovati tako nešto da se ovaj gornji deo iseče i da se ono podigne iznad ovde u ovom ćošku,
Ja generalno ne bih voleo da sečem ovo kućište, nije mi to ni namera, niti bilo šta slično, već mi je ideja da ovo unapredim. Tako da vidjet ću koje još varijante postoje, jer da bi ona sad stigla ovde negde, to sad znači da li stižu kablovi i tako dalje, trebalo bi da stigne i da se ceo ovde nosač, ovaj kontroler pomeri. Sad ćemo da vidimo da li to sve može, ali generalno sam sve ovo uradio da bi izmerio potrebne dužine kablova, jer kao što znate, Cable Mods je sponsor ovog moda takođe i ovde će doći full custom kablovi slivovani specifično za ovo napajanje i za ovo kućište. Tako da idem dalje u akciju. Sad, moja greška, moja ispravka. Kao što vidite imamo šaf tu i imamo dva odozdo. Kada to odšafimo i ta odozdo, možemo da skinemo ovu prečku ovde, tako da mogu da stanu i duža napajanja. Znači, ja jesam merio sa tom aluzijom da ne mogu, ali dobro je što se skida i svaka čast za potez Asusa, ovako sa manjim napajanjima se lepo sakriju kablovi koji ne smetaju u grafičkoj karti ovde, a sa druge strane, kad koristite dugačka napajanja koji imaju problem sa dužinom i sve ostalo, možete jača napajanja, možete da skinete ovaj lim i bukvalno da pristupite konektorima sa ove strane. Bravo za potez i odlična varijanta. Ubacili smo ploču, ono što me interesovalo je ovde ovaj prostor, znači ovde ovaj prostor, zašto je to meni bitno? By the way, kabel mogu da spustim i odozgo i sve ostalo, ali ovde moram da ubacim custom distro plate, rezervoar sa pumpom koja će doći sa ove strane. Znači, bukvalno će ići kanal i sve tako dalje koji vodi skroz u ovaj gornji deo i pozadi vodi cevi ka radijatoru. Koliko vidim, lepo sam to osmislio, mislim da neću morati da sečem zadnju masku nigde da bi prošao sa one strane i za sad se sve to uklapa, znači ima više od 5 cm što je dovoljno za distro plate i da se montira TDC pumpa koja treba da stigne sa sve onim hladnjakom. Tako da, evo, ploča je montirana, procesor je na njoj, ono što takođe čekamo je od kompanije Patriot Viper najnoviji M2 SSD 4VPN 4300, jedva čekam da probam kako to radi sa 11. serijom, 11. generacijom Intel procesora, izbacit ću tu neke testove, takođe i stiže 2x32 64 GB RGB memorija, znači išao sam na RGB varijantu, nemojte da se smete, zato što mislim da je to trend i ja neću koristiti sve boje duge, naravno opredelio sam se za jednu, to ćete vidjeti i kasnije koju, ali evo, to je to. Video sam koliki mi kablovi trebaju, to sam pripremio, znači najbitnija stavka i imam orijentacionu ideju šta raditi dalje. Sad prelazim na kompletno projektovanje, a mi se vidimo u narednom videu gde ću već verovatno predstaviti neki crtež napravljen u SolidWorksu otprilike kako će izgledati taj frame, i naravno predstavit ću kad dođu i ostale komponente. Kao što rekoh, čekamo grafiku, čekamo RAM memoriju i EKA Waterblocks parts da stignu. Hvala vam što pratite, nadam se ovo dopada, ako imate neka pitanja ili komentare, slobodno pišite na YouTube-u vezano za sve to što vas interesuje, ako niste, zapratite SS Mods kanal na YouTube-u i na svim ostalim društvenim mrežama, zato što obećavam puno dobre zabave i nesvakidašnji pristup hardveru sa jedne modding strane, seckanja i zabave na neki drugačiji način. Hvala što pratite, ćao!